Ekološka svest budi se od najranijeg detinjstva, a najbolji način je da decu uključimo u svakodnevne aktivnosti koje će im pomoći da sami shvate ko i kako zagađuje prirodu i kako mi možemo pomoći da se zagađenje smanji. U okviru projekta Za prirodu zajedno, Centar za stručno usavršavanje uz podršku i pokroviteljstvo grada Čačka realizuje više aktivnosti. Današnja, druga u nizu od pet planiranih, bila je tribina posvećena prosvetnim radnicima. U sklopu projekta održat će se radionice za učenike i studente, a teme ukazuju na važnost čistog vazduha, cirkularne ekonomije, selekcije primarnog otpada, ekodizajn. Cilj ovog projekta je da se unapredi znanje i da se razviju navike koje će biti značajne za zaštitu životne sredine. Tako da svi znamo kolika je važnost da živimo u zdravom i čistom okruženju i onda mi smo se trudili u skladu sa tim da se prošire znanja iz te oblasti na svim nivoima obrazovanja, počevo od predškolskog do fakultetskog. Partneri u ovom projektu su nam sve ustanove svih nivoa obrazovanja od vrtića do fakulteta. Jer smatramo da je potrebno da se što više deca motivišu i informišu o tome da bi svojim ponašanjem značajno uticali na očuvanje i zaštitu životne sredine. Svaka od ovih aktivnosti ima svoju temu. Teme ukazuju na važnost čistog vazduha, cirkularne ekonomije, selekcije primarnog otpada, ekodizajn i druge. I te teme su upravo namenjene učenicima, ali pored njih i nastavnicima, a u završnoj aktivnosti studentima i licima koja se bave zaštitom životne sredine. Na ovaj način mi očekujemo da će ovaj vid učenja pomoći i na neki način motivisati decu i omladinu da malim promenama svakodnevnih navika podstaknu velike promene koje će biti od velikog značaja upravo za očuvanje i zaštitu životne sredine, a grad Čačak to prepoznaje i podržava. Da bi se promenio odnos prema zaštiti životne sredine, potrebno je shvatiti da je promena moguća i da je uticaj svakog pojedinca od značaja za situaciju u celini. Kada se prihvati odgovornost, potrebno je menjati odluke i životne navike koje su nas u ovakvu situaciju dovele. Edukacija građana, posebno dece i mladih, o značaju zaštite životne sredine i održivog razvoja od vitalnog je značaja kako bi rezultati bili vidljivi. Već 7 godina ja sam na mestu ekološkog koordinatora u osnovnoj školi Sveti Sava i ono što mogu da vam kažem da tu postoje brojna iskustva i brojni primeri dobre obrazovno-vaspitne prakse iza našeg rada. Ja ću danas ovde predstaviti primere dobre obrazovno-vaspitne prakse koji su nastali pre svega u saradnji sa lokalnom samoupravom, ali i sa lokalnom zajednicom. Mi imamo niz različitih projekata ovde koje ću danas predstaviti, koji su čak ocenjeni kao uspešni, čak su neki i novčano nagrađeni. Vidjet ćete i na koje sve to načine mi radimo i kako prenosimo znanje deci. Konkretno moje izlaganje se zove Putevi sticanja i primene ekoloških znanja u školama. Danas je ekologija veoma aktuelna nauka. Pre svega aktualne kao u segmentu zaštite životne sredine. Negde svi smo postali svesni toga da je zaštita životne sredine jako bitna i učimo decu ne samo od osnovne škole, već krećemo i od predškolskih ustanova. Osnovna škola je tu da proširi znanja, ali od 1. do 4. razreda možemo govoriti samo o zaštiti životne sredine, tek kasnije od 5. do 8. razreda decu upoznamo sa ekologijom kao sa naukom. U početku deca su zainteresovana. Vi možete učenike 1. i 2. razreda da učionici, da im date, prenesete neka osnovna znanja i da ih zainteresujete recimo da srede svoje školsko dvorište, svoje dvorište i svoju okolinu. Ali od 5. do 8. razreda već smanjuje zainteresovanje i tada treba prići učenicima na neki drugi način. Vidjet ćete ovde u ovoj prezentaciji, mi smo tada osmislili u tom nekom uzrastu da negde sprovedemo međunarodnu saradnju, pa čak sarađujemo i sa ekoškolom u Češkoj, koja ima isto taj status ekoškole kao i mi, organizujemo brojne Skype konferencije, konkretno do sada smo imali 3 časa putem Skype konferencije,
Zatim organizujemo i razne posete drugim osnovnim školama. Trudimo se da decu izmestimo iz školskog okruženja. Prošle godine smo imali studijsku posetu Sloveniji, gde su deca videla kao i konkretno obišli su osnovnu školu u jednom mestu, u Sevnici. To je jedno manje mesto upored Celja i videli su kako njihovi vršnjaci vode računa o svojoj školi i o svom školskom okruženju. Znači, od 5. do 8. razreda deca traže širinu u pružanju znanja. Ne samo činjenično znanje, kao što nam to daju nastavni predmeti, već traže i konkretno da im se pokažu primeri i zato je idealno su te van nastavne aktivnosti i ja mislim da lično da ekološki obrazovni turizam da je budućnost negde svih država, kao što je Slovenija počela time da se bavi na vreme, da možda možemo i mi, jer tu upravo kad smo posetili Sloveniju, deca su se već raspitivala kako možemo i mi da napravimo od države Srbije tako neku destinaciju koja će biti interesantna strancima, baš zahvaljujući ekologiji. Formiranje ekološki osvešćenog društva, koje se odgovorno ponaša prema životnoj sredini, desit će se ako naučimo da teme iz ove oblasti stavimo u socijalni kontekst i razumemo njihovu višeslojnost i svoju ulogu, kako u definisanju, tako i u rešavanju problema, jer ćemo tako razviti osjećaj odgovornosti za ekološku situaciju u budućnosti. Milanovac je primer dobre prakse. Spojili su ekologiju i humanost. Kada sam čula za projekat za prirodu zajedno, rekla sam hvala Bogu, konačno su ljudi shvatili da borba za životnu sredinu, za našu prirodu, može biti samo ako se svi zajedno udružimo. Jer deca kada se rode, oni su u mikrosistemu, samo znaju za svoju porodicu, zatim mezosistem, malo šire škola, a makrosistem, zajednica, društvena sredina, je ono što daje pravi pečat. Ako svi radimo zajedno, i porodica i škola, i društvena zajednica, onda smo uradili pravi posao i deca će naučiti da se pravilno ponašaju i steći će ekološki ispravne navike. Deca uživaju u ekološkim akcijama, a te akcije su uspešne jedino ako kreću od lokalne zajednice, da, na primer, neko iz opštine kaže direktorima i uključe sve škole i svu decu, jer tako bude efekat mnogo veći i bolji, a mi smo do sada čistili opštinu Gornji Milanovac. Onda smo sprovodili Milanovačku biciklijadu, imali smo akcije sađenja zelenila, deca vole to i sa radošću učestvuju. Pa evo, upravo danas je jedna tema saradnja sa lokalnim samoupravom, pa kakva je saradnja škola u Milanovačkih sa lokalnom jedinicom? Dobra je saradnja, svake godine imamo bar dve akcije čišćenja grada, koje budu sve dugotrajnije, jer deca tek kada se uključe i učestvuju u čišćenju, one posle neće ni prljati, ako niko ne prlja, efekti su duži i veći. U Gornjem Milanovcu se to vidi. Kod nas je sprovedena skoro jedna velika akcija sakupljanja elektronskog otpada, to su prikupili Anikini prijatelji. Ceo grad se uključio. Efekat je bio izuzetan jer je humanitarno karaktera, a dosta je otpada spaseno od bacanja na deponije, u potoke i tako dalje. Cilj projekta je uključivanje svih ustanova u temu zaštite životne sredine na svim nivoima obrazovanja, što osigurava da društvo u celini bude ekološki osvešćeno i angažovano u ovoj oblasti, da se stvore generacije koje su spremne da budu nosioci održivog razvoja i života u skladu sa prirodom.